Ćao, čao! Moje ime je Ana i hvala vam što ste sa mnom. Danas ćemo zajedno pripremati postne voćne kuglice. Ovo je jedan od mojih omiljenih kolača. Ne znam da li vam izgledaju reprezentativno, ali ove kuglice su tako ukusne, sigurno nećete zažaliti ako ih posle ovog videa budete pripremali. Kako su svi sastojci za kuglice postni, idealni su za vreme posta kao i za ljubitelje veganskih poslastica. Može da se kaže da je ovo jedan recept koji je istovremeno i ukusan i zdrav. Plus, tako su jednostavne da ih svako može pripremiti. Već ste iz priloženog vidjeli sastojke za pripremu ovog recepta, ali sada ću vam ih detaljno opisati. Treba vam 120 g postnog margarina, 100 g rendanih jabuka, 100 g rendane šargarepe, 100 g mlevenih oraha, 100 g suvog grožđa, 100 g urmi, 100 g suvih smokvi, 100 g postne čokolade, 100 g mlevenog postnog keksa i oko 100 g mlevenog postnog keksa za dekoraciju. Kao što vidite, sve oko 100 g. Znači nije teško zapamtiti. Kao što vidite, na početku suvo voće i orašaste plodove seckam na sitne komade, dok sam jabuku i šargarepu prethodno narendala. Ako mogu da vam dam neki savjet za savršenu pripremu ovog recepta, je da se ne držite striktno mera iz recepta i vremenom ćete naučiti kada smesa bude dovoljno spremna za pripremu kuglica. Ovdje nemate šećer, imate voćne šećere i čokoladu i to je sasvim dovoljno da kuglice budu slatke. Nikakav industrijski šećer vam nije potreban. Pošto smo svi u tom nekom modu zdrave ishrane, na kanalu imam i video u kom pravim brzo i jednostavnu tortu sa kokosom i malinama, koju možete odgledati posle ovog videa, a koji ću vam ostaviti u opisu ovog videa. Taj recept kao i ovaj može biti postan ako upotrebite postne sastojke. Tamo sam koristila čokoladu koja nije bila postna, dok su svi ostali sastojci bili postni, pa ukoliko vam se sviđa, bacite pogled. Kada završimo sa pripremom svih naših sastojaka, u šerpi na srednjoj temperaturi rastopite margarin. I polako dodavajte sastojke, prvo dodajte rendane jabuke, šargarepe i tinstajte nekoliko minuta, dok ne omekšaju i ne puste sok. Sljedeći savjet koji mogu da vam dam u vezi ovog recepta je da vam voda nije potrebna. Nakon toga dodajte grožđe, urme, smokve, orahe i u principu je bitno da nadgledate ovu smesu da biste imali neku predstavu kada ona bude gotova. Posle nekog vremena dodajete čokoladu i dalje mešate. Na samom kraju umešate
100 g mlevenog keksa da biste dobili smesu pogodnu za oblikovanje kuglica. Vremenom ćete sami steći osjećaj kakva smesa je potrebna za oblikovanje kuglice i to je neka konzistencija smese koja je potrebna za oblikovanje. Kada se smesa ohladi, oblikuju se kuglice i svaku kuglicu uvaljajte u mleveni posni keks za dekoraciju. I voila! Naše posne kuglice su gotove za tren. Kuglice ostavite najmanje sat vremena pre služenja. Vidite kako se one same prave. Ovaj deo mi se sviđa. Ovaj deo je omiljeni deo ovog video recepta. Opet da napomenem, ovaj kolač je jedan od onih koje ja lično najviše volim, prvenstveno zbog svog ukusa, a i zbog toga što je zdrav i jednostavan za pripremu. Zato sam ga i podelila ovde. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i zapratite moj kanal, jer tako dajete podršku autoru. Podelite u komentarima neku svoju impresiju o ovom receptu ili bar odakle me pratite. Takođe, vratite se ponovo na video i isprobajte recept, pa mi onda javite kako vam je ispeo i da li vam se dopao. Odgovaram i čitam sve vaše komentare. Ćao, čao i vidimo se uskoro.